Da, je. Ma da tad nisam baš nešto redovno trenirala. Da, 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 da. Imala sam treninge tipa jednom nedeljno. Da. Ja sam 2011. počela. Stvarno? Da. Sećam se ja, Norak bila mala čoveč. Ja se sećam Norak, imala onako kratku kosu, jako? Da, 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 da. Nora i Andras. Uj, kako mi izglede noge. Sve romani sad noge tvoje. Ma ne, nego kao blotnjeve su. Aha. Boga mi, Tomiću, ne piše ti se dobro. Nora je više nego sam uverena. A čekaj, što su se kladili sladoled? Sladoled. Ali Milan Garan dobija sladoled i čokoladu. Ajmo, Nora. Tako je, idem. Smiš, te ovo. Gde? Ajde. Da. Idem. Drži. Bravo. Bravo. Ajde, ajde. Tako je, bravo. Ajde, ajde, diši. Drži. Drži, diži, ajmo. Diži noge. Tako je. Bravo. Padni! Nema padanja sad. Ma popala ga je sad. A, jel da? Jako, njoj taj deo uopšte nije težak, nije teži ovaj donji deo. Bez gustenja. Tako je. Tako je. Dobre, stisni to. Daj. Ajde, ajde gore. Ajde. Bravo. Tako je. Ajde. Dobre noge, lepo noge, levo noge. Bravo. To. Vete, dva puta ga je popela, ladno. Sladoled! Trči!